Prema nekim podacima, u Srbiji postoji više hiljada studentskih i nevladinih organizacija. Mi danas nećemo pričati o njihovim strukturama i o tome kako se one finansiraju, već ćemo da pričamo o benefitima koje mladi mogu da imaju ukoliko se priključe nekoj od ovih organizacija. Danas o tome pričam sa Sarom Pavkov, studentom doktorskih studija Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, odsek ekologija, Jovanom Tomić, učenikom 6. Beogradske gimnazije i Sonjom Stojanov, masterom prava. Dobrodošli. Hvala. Hvala. Da prvo čujem kada ste postali deo neke studentske ili nevladine organizacije i zašto ste u stvari to uradili. Evo, Sonja, možeš ti. Može. Ja sam se učlanila na prvoj godini fakulteta, to je studentska organizacija. Konkretno se radi o ELSI, Evropsko udruženje studenata prava. Iskreno, prvo sam se učlanila, sam čula da se dosta putuje i to je bilo onako nešto što me prvo privuklo. Međutim, kasnije sam shvatila ostale prednosti koje ih ima mnogo. A ti, Jovane? Pa, prošle godine sam sa grupom mladih bio u Hajdučici na projektu koji se zove Misija humanosti i po selu smo pomagali meštanima u svakodnevnim poslovima, krečili smo kuće, pričali smo sa ljudima koji možda nemaju nikog i koji su stariji i stvarno bilo jedno nezaboravno iskustvo. Super, znači to nije bila konkretna organizacija, već je bio deo nekog projekta, ali je super što u stvari studenti srednjih škola mogu tako nešto da urade. Ispričat ćeš nam o tome nešto malo još kasnije. Saro? Ja sam, isto kao i Sonja, na prvoj godini osnovnih studija se učlanila u Savez studenta Prirodno-matematičkog fakulteta, gde sam kroz rad studentskog parlamenta učestvovala u različitim aktivnostima, uglavnom vezanih za borbu za prava studenata. Tako da kroz to smo uključivali različite humanitarne, sportske i naučne aktivnosti i promocije i manifestacije, da bi na kraju u trećoj godini i sama otvorila, odnosno osnovala udruženje koje se zove Zeleni sad. Tako da paralelno već šestu godinu sam u dva udruženja i predsednik. Svaka čast. Ja znam da si, Sonja, ti jedno vreme bila na mestu koje baš... Da, bila sam predsednica lokalne grupe Novi Sad. To je inače međunarodna nevladina organizacija, ali ima mnogo grupa, kako lokalnih, tako i nacionalnih. Prosto to je jedna mreža, tako funkcionišemo. I svakako jeste jedno veliko iskustvo. Mislim, nauče se mnoge stvari koje kasnije, kada počnemo da radimo, možemo da primenimo. Što sam isto shvatila te kasnije, ali mnogo znači. U suštini, koje su neke najveće stvari koje ste naučile, recimo ti dok si bila predsednik i ti isto, Saro, i uopšte ulaskom u organizaciju? Svakako je to društvena odgovornost, potom timski rad i opet sa druge strane kako da budeš lider kada moraš, a i opet da zadržiš taj timski duh. I velika je prednost što se upoznaju mnogi ljudi, prošire se vidici, dosta se proputuje i konkretno za moju organizaciju naučimo i o drugim pravnim sistemima, o evropskom pravu koje mene najviše zanima i mnogo prednosti. Znači, u stvari ti je učestvovanje u toj organizaciji mnogo doprinelo nekom tom iskustvu na fakultetu. Jeste, svakako i na fakultetu je, ovako je jako na vrsti socijalizacije. Ja mislim da je prvo što je Sonja pomenula po meni najznačajnije, a to je ta društvena odgovornost, ali i odgovornost uopšte vezana za dalju profesionalnu karijeru i savršavanje, zato što je danas najveći problem da mladi se prihvate bilo kakve odgovornosti, da li je to organizovanje bilo kakvog događaja od 10 ljudi ili neka manifestacija koja se tiče menjanja zakona o visokom obrazovanju, što smo mi konkretno ispred Saveza studenata radili zajedno sa predstavnicima SKONUS-a. Tako da mislim da je ta društvena odgovornost prioritet i nešto što je po meni najznačajnije u nevladinim organizacijama. Znači, najznačajniji neki benefit koji steknemo jeste da vidimo šta je društvena odgovornost, je li tako? Ne samo da vidimo, nego da uopšte, ako može to uopšte da se stekne, kao da bude sastavni deo nas. Ukoliko nismo bili pre toga društveno odgovorni da postanemo, a samim tim ćemo postati odgovorni prema sebi, što je najbitnije. Svakako da jeste. Gde, recimo, možemo da naučimo kako da budemo društveno odgovorni ako nismo deo neke organizacije? Jer vi ste nekako same poželjale, ti isto, Jovane, sam si poželjala da budeš deo toga, niko vas nije terao. U suštini, društveno odgovorni možemo da postanemo pre svega još od malena, u zavisnosti od toga iz kakve smo kuće došli. Tako da, konkretno za moju oblast, to je ekologija, društvena odgovornost je stvarno vezana pre svega za, što ja kažem, uvek kapiju tvog dvorišta.
Tako da u tom smislu pre svega ide od kuće, a kasnije ne samo kroz nevladine organizacije, nego prosto i kroz društvo u kom se krećeš i u srednjoj školi, a tokom i tokom studija. Tako da zavisi od nekoliko aspekata. Da, meni nekako deluje da to u Srbiji baš i nije na visokom nivou, jer često se desi, eto, Jovane, ti nam kaže tvoje iskustvo u školi, ali čim se neko malo nešto aktivira, on bude, jao, šta ti to radiš, pa zašto, čemu, kome vi to pomažete, nekako čini mi se da vlada takva atmosfera, čak i među mladima i generalno među društvom. Evo, ja iz svog primjera mogu da kažem, evo, mi u gimnaziji smo i postoje dve vrste ljudi. Ili neće da se prihvati društvene odgovornosti jer mrzi ga, neće, ne može. Pa ja prvi očekujem da neko drugi nešto uredi i da se ja samo prijavim i da kažem ja idem. A postoje onda i ti drugi koji žele da budu lideri, ali onda se pojave oni prvi i kažu ej šta ti pametuješ. Tako da stvarno je teško naći tu neku sredinu. Mislim se to obično gleda kao neka vrsta gubljenja vremena i da se uvek ima nešto pametnije da se radi, da tako to generalno naše generacije gledaju, ali tek kada se postane deo toga se zaista shvati. Kada se gleda sa strane, mislim da ne može. A to svako treba da pokuša, u ostalom najlakše je ne aktivirati se, to uvek možemo. Najlakše ne aktivirati se, baš mi se sviđa kako si to sročila. Znači, sorry, to uopšte ne da nije gubljenje vremena, nego stvarno možemo mnogo iz toga da dobijemo. Ono što mene generalno zanima jeste gde ste se putovali sa projektima na kojima ste učestvovali. Sad, Jovane, ti još nisi na studijama, tako da verujem da tebe to tek čeka. A evo, recimo, Sonja i Sara. S obzirom na to da je Evropsko udruženje studenata prava, putovala sam dosta po Evropi. Prvo sam krenula kao jedan član, pa sam mogla određene samo događaje da posećujem kao neke međunarodne okupljanja gde dođu mnogi studenti iz Evrope i zaista bude jako lepo. Organizuju se mnogi seminari, konferencije na razne teme koje nas pravnike zanimaju. A potom vremenom kada sam već postala aktivnije, ušla u lokalni bord i sam nakon toga postala i predsednica, sam mogla da posećujem i druge događaje, kao što, na primjer, organizovanje okupljanja predsednika u Baku u Azerbejdžanu, što je bilo eto kao neko posebno iskustvo. Ne znam kada bih tamo otišla da nije bilo tog događaja i mnoge druge XU konferencije. Mi smo takođe na fakultetu organizovali mnoge debate, konferencije, upoznali mnoge govornike, organizovali taj događaj, što je možda i najbitnije danas kada radimo u advokatskoj kancelariji. Sama ta organizacija generalno se primenjuje na mnoge druge, prosto kako to funkcioniše. Tako da znači i posle. Nije samo u tom periodu aktiviranja, nego i posle nam i tekako. Znači nije samo sad smo mladi studenti, hoćemo samo da putujemo, nego se u stvari u tokom tih putovanja mnogo nauči. Pa nauči se, ali mislim da na to mnogi ne kažu u tom periodu kada se to dešava, nego mi to kasnije shvatimo. Ali ukoliko neko se nije aktivirao tada, kasno je kasnije. Kasnije je kasno. Da, treba bar mi da kažemo da stvarno i posle mnogo znači. Jel možemo da kažemo da si proputovala više od 10 zemalja? Jesam, da. Svaka čast, stvarno sjajno. Ti, Sara? Pa nije bila takva situacija kod mene. Ja nisam kroz ove kanale, tako da kažem, imala mogućnost da putujem, ali sam stekla neke druge veštine i neka druga iskustva koja nisu vezana za putovanja. Tako da je to uglavnom više bilo na lokalnom nivou ili u vidu nekih terenskih istraživanja po Srbiji. Tako da nismo išli van granica Srbije za sada. Ja se nadam da će to u budućnosti možda biti drugačije. Apsolutno, što da ne. Zanima me konkretno... Ti si, Sara, imala prilike da upoznaš i mlade ljudi iz drugih zemalja. Znam da ste vi možda nekim drugim prilikama. Čini mi se da je situacija kod njih malo drugačija, da oni drugačije gledaju na društvenu odgovornost, da se možda malo lakše aktiviraju. Mnogo je drugačije. Kod njih je to mnogo ozbiljnije. Oni stvarno tome mnogo ozbiljnije pristupaju. Samim tim što se tamo to više ceni. Kod nas je to, eto tako, jedan hobi. Deca su imala malo više vremena, da. Ali napolje se to mnogo ceni. Konkretno za moju oblast mnogo kontakata ostvare i mnogo lakše posto nađu posao. I stvarno je to onako jedna velika referenca u CV-u. Tako da samim tim oni tome mnogo ozbiljnije pristupaju, mnogo više rade, ali mnogo više znači. U suštini, delo mi da nekako u inostranstvu je to zaista bitan deo društva. Da se ovde možda zanemaruje, možda to baš neka karika koja nam fali, da bi možda neko stanje u državi bilo malo bolje, da bi se ljudi malo drugačije ponašali. Pa generalno situacija sa civilnim sektorom, odnosno civilnim društvom, je na vrlo jednom oskudnom nivou. Tako da uopšte zalaganje
svih nevladinih organizacija i ljudi koji žele da svojim aktivizmom promene nešto na lokalnom nivou, mora da se podigne na mnogo viši nivo, na nivou Republike, pre svega da učestvuju u različitim javnim debatama i da učestvuju u formiranju različitih regulativa iz svojih oblasti. Tako da taj aspekt mislim da treba da se menja, ali ne mislim da kod nas društvena odgovornost nije prisutna. Samo možda trenutno na sceni nisu oni koji se time zaista bave. Ili možda zbog nekih drugih stvari, to tako nije možda je dominantno na neki način. Čiji je tu zadatak da uradi tu edukaciju? Da li možda baš na samim organizacijama da edukuju ljude više o tome ili čiji zadatak? Mislim da zadatak počinje još u predškolskoj ustanovi. Vraćamo se na sami početak. Sami početak i odgovornost je velika i kod roditelja. Tako da, bez obzira, možda je sad i dosadna sam kad to kažem, ali to je zaista jako bitno. Tako ne, da, nisi dosadna, to stvarno jeste tako, naravno. To je zaista jako bitno, pogotovo što mi taj deo društvene odgovornosti nemamo implementiran u formalnom obrazovanju. Tako da sve što radimo i u predškolskim danima, ako se sećamo uopšte njih, i u osnovnoj i u srednjoj školi je sve nešto što ćemo mi samo inicijativno da izaberemo. Tako da možda ne bi bilo loše da u nekom narednom periodu plan ili strategija obrazovanja uključi i ovaj deo društvene odgovornosti, ali to je malo. Da, evo, Jovan je super primer. Hoće samo da ti pitam otkud tebi ideja da se uopšte aktiviraš, ali to je bilo samo možda zbog nekog druženja, putovanja, pa si tek posle video zašto je to u stvari dobro. Iskreno jeste, jer što je dosta mojih dobrih drugara koje znam od malih nogu i onda je bilo, pa što da ne. Otišli smo možda nekih stotine kilometara od Beograda, ali to je bilo ono kada si u dobrom društvu, stvarno nije bitno gde si. I stvarno mene iznenadila reakcija meštana. Bila je čudno pozitivna, kako bih rekao to, jer prvo su pomislili, pa ko su ti mladi koji su odvojili 6-7 dana svog letnjeg rasposta da ne idu na more, nego su došli nama da pomažu, a i jako su bili iznenađeni time što ništa nećemo naplatiti, nego smo došli eto njima da pomognemo. I stvarno, jedva čekam da se to ponovi ove godine, jer stvarno je bilo prelepo i ja se nadam da će to češće biti. Super, znači samo je potrebna neka možda lepa prilika da bi se onda čak i učenici čak i srednjih škola aktivirali. Hoću da pitam vas dve, ste vas da bila aktivna u srednjoj školi ili su možda te neke želje, inspiracije došle tek na fakultetu? Ja nisam, ali iskreno se ni ne sećam kojih organizacija je bilo u srednjoj školi. Mislim da tu možda fali ili eto ja nisam bila obaveštena, priznajem. Ali u svakom slučaju treba to malo više promovisati. Eto, mi sada možemo da promovišemo gde smo mi bili i to radimo i treba što više se priča o tome. Pa tako i na nivou srednjoškolaca bi možda trebalo malo više promovisati. Slažem se sa Sonjom. Ja nisam u srednjoj školi bila na taj način društveno odgovorna, bavila sam se sportom i onda sam imala dva prioriteta, srednju školu i sport. Tako da se to izmenilo na fakultetu. Tako da se slažem, mislim da je potrebno da u srednjoj školi već imaju možda i čak u prvoj godini neku ponudu ili neki različiti diverzitet nevladinih organizacija da bi mogli odmah da se uključe. Znači treba malo pojačati ponudu. Treba. Dobro, drago mi što se svi slažemo oko toga. Dragi gledalci, videli ste u suštini koji su to najveći benefiti toga da se uključimo u neku studentsku ili nevladinu organizaciju, a ostanite sa nama i ćemo sada videti šta to znači biti lider. Hajde da vidimo šta znači biti lider i kako se to može naučiti kroz studentske organizacije. Svo troje ste spomenuli negde tu reč lider i baš mi je drago što sam to čula, znači da se u stvari kroz to neko angažovanje u nevladinom sektoru učimo nekim baš dobrim vrednostima, tako da evo Sonja, ti si to prva spomenula da si naučila kako biti lider možda i u nekim teškim situacijama, pa kažem nešto više o tome. Pa jeste, mislim kada vodiš neku organizaciju prosto moraš ti da budeš taj koji će nekada kada nije sve najsjajnije da vodi, da motiviše celu ekipu da to ispadne kako treba i da se završi dobro. Ali u svakom slučaju to sam prosto podvukla paralelu, stvarno tako jeste i danas sutra kada budemo radili, zato što nekada ćete morati u svom timu da budete lider, nekada ćete morati timski da radite i to se sve uči. I kada nekad nije najsjajnija atmosfera, kada nismo raspoloženi, kada smo umorni, što mislim da smo svi prošli, onda moramo tu da osetimo u kojoj ulozi treba da budemo i da tako odradimo do kraja da bi se uspešno neki posao završio. Jesi ti i ranije znala da si lider ili si možda tako u tim nekim situacijama u stvari prepoznala to kod sebe ili na neki način razvila? Pa to upravo jeste što u tim situacijama onda prepoznamo. Ne možemo da znamo o sebi nešto pouzdano dok ne prođemo kroz neku situaciju, tako da je to sjajno. Stvarno poznate sebe kroz neke aspekte koje do tada niste imali priliku da prođete.
Ja sam čula jednu super rečenicu, a to je da je trenutno najplaćenije biti lider na tržištu. E, se slažete sa mnom? Pa da, kod nas. Ali je moguće negde da jeste. Verujem da kada se razmišlja o toj rečenici, onda to jeste tako. Ali šta znači na tržištu? Mislim, to je takođe diskutabilno. Ali mislim da biti lider svakako nije lako i mislim da je najznačajnije da mladi vide tu širu sliku kada su deo bilo kakve zajednice ili bilo kakve organizacije, a da lideri s druge strane to dobro iskoriste. Ti si jedan super primer zato što si prvo bila deo jedne organizacije, onda si na kraju osnovala svoju. Pa mi kaži kako je tekao taj proces, kako si došla na ideju, je li bilo teško u početku, se te ljudi pratili ili su te možda osuđivali? Bilo je u suštini vrlo jednostavno s obzirom da sam imala dosta predrasuda o samom procesu formiranja bilo kakve nevladine organizacije, ali to sam vrlo jednostavno uz pomoć prijatelja i porodice realizovala. Međutim, taj prvi korak kada je potrebno definisati tim sa kojima ćeš sarađivati i prezentovati im neki plan dugoročni, kratkoročni i neki srednji, mislim da je tu bilo najteže zato što ljudi imaju jako velika očekivanja kad ih pozoveš u bilo kakav timski rad. Tako da je potrebno, opet podlačim, predstaviti tu širu sliku da možda nešto što trenutno ne izgleda kao da je uspešno, isplativo, puno iskustva, može kasnije da bude zaista to. Znači, treba na neki način, stvari si ti imala viziju da stvarno sa tom svojom organizacijom na kraju nešto možeš dugoročno dobro da uradiš za svoj grad. Tako je, za svoj grad i pre svega za ljude sa kojima se ja družim, koji su iz moje oblasti. Teško je danas naći posao u bilo kojoj oblasti, više to nema, iako neki favorizuju jedne i druge. Mislim da je to takođe vrlo relevantno, odnosno različito. Tako da tu mi je bila ideja da postavim neku viziju i da prosto motivišem ljude koji će želeti uz svoj doprinos i svoje ideje da zajedno sa mnom održe taj neki sistem, odnosno udruženje. Hoćeš samo da mi kažeš koji su to neki najznačajniji projekti koji ste radili? Mi smo pre svega fokusirani na realizaciju projekata. Mi ih pišemo i sami realizujemo. Sami smo i učili tim procesima sebe i međusobno. Tako da, skroz ste samouki, što je sjajno. Skroz smo samouki, ali posle smo kroz različite kontakte stupili u saradnju sa različitim fondacijama koje organizuju seminare, konferencije, treninge za upravo ovaj deo koji se tiče pisanja projekata. Tako da, nešto što, na što sam najviše ponosna je projekat Eko hrana koji smo radili samog osnivanja, da smo ugroženim ljudima sa teritorije dva dela grada Novog Sada, Telepa i Detelinere, svakodnevno nosili iz ugostiteljskih objekata hranu koja je ostajala i na taj način nazvali smo Eko hrane ili to hrana koja se navodno rotira, a ne baca se. Tako da to radimo 3,5 godine unazad. To je nešto na što sam ja najponosnija. Pored toga imamo različite vidove projekata koji se uglavnom tiču podizanja svesti o životnoj sredini kroz edukacije onih najmlađih. Tako da je tu projekat Eko Bojanka, kreativna ekologija. Nadam se da ćemo sada drugu ediciju da završimo gde sa predškolcima učimo o biodiverzitetu i reciklaži kroz bojanke koje su od recikliranog papira. Sjajno, sjajno. Stvarno super ideje. Kaži mi kako neko može da se uključi u taj projekat Eko hrana? Mi imamo sajt koji može da posete www.zelenisad.com. Super. I na Facebook stranici Zeleni Sad, Ekološko udruženje Zeleni Sad, imaju sve relevantne informacije, mogu da nam se jave i rado ćemo da uključimo svako ko je zainteresovan i ko želi da bude aktivan. Super, to je baš jedna sjajna inicijativa i generalno može u svim gradovima da se napravi, što da ne. Slažem se, ali ajde da se držimo Novog Sada, jako je komplikovano. Mi ćemo se držimo Novog Sada, ko zna je to, ako nas neko gleda i iz nekog drugog grada je poželi, što da ne. Nek se javi za savet ili za saradnju. Odlično. Jovane, kaži mi, je li ti imaš možda nekih kasnijih planova da se uključiš negde ili čekaš možda još neku priliku za neko super putovanje? Pa, iskreno, jako mi se sviđa ovo što je Sara rekla, ta Eko hrana. I ja iskreno nisam čuo da u Beogradu postoji tako nešto, ali ovo
što se ekohrane tiče, stvarno mi se mnogo dopada jer ideja je super, a verujem da je mnogo naporno raditi to. Jeste. Beograd je komplikovano razvoziti tu hranu, verovatno. Jeste, malo su za vreme sada migrantske krize to organizovali na železničkoj stanici, pa je bilo nešto slične tematike. Te su napravili te takozvane narodne kuhinje, nije baš iz ugostiteljskih objekata, ali na isti način se pomagalo ljudima. Dobro, eto, Jovane, malo razmišljaj o logistici, što da ne, pa možda nešto da napravim u Beogradu. Mislim, i tamo je to sigurno potrebno. Približavamo se uskoro kraju. Hoću samo za kraj da vas pitam šta biste onda poručili nekoj mladoj osobi od 14-15 godina, možda u kom smeru da se aktivira i kako da možda ostanimo na te neke komentare. To što ti radiš nema nikakvog efekta, to nije vredno. Pa svakako bih preporučila da se uključi što više organizacija, pa će sami napraviti selekciju šta ono što im se dopada, šta ne i prosto koju oni viziju imaju. A što se tiče ovih komentara, mislim, zaista je irelevantno potpuno. Gledajte sebe i sledite svoje snove, ono što vam odgovara je bitno, ko će šta da kaže. Potpuno. Super, hvala ti. Mislim da nekako u srednjoj školi možda ipak i dalje bitno šta ko misli. Da, jeste, ali... Jedan moj stariji drugar je meni rekao šta god zamisliš, šta god želiš da radiš, to postoji. Samo treba dobro istražiti. I stvarno, samo ako se za nešto dobro zainteresuješ, sedi, lako je naći, može se naći, uspeđeš. A opet što se tih komentara tiče, toga je uvek bilo i uvek će biti, ali ne treba davati puno pažnje tome, stvarno. Stvarno, danas imamo internet, apsolutno sve može da se nađe. I sam da organizuješ, eto to. I to je sjajno, hvala ti. Kad kažem da na internetu može sve da se nađe, samo hoću da spomenem da si, Saro, ti bila na jednom putovanju na Tajlandu, tako da nije da nisi putovala. Pa čisto da nam kažeš i neko tvoje iskustvo o tome i naravno da kažeš šta bi preporučila nekom koji ima 14 ili 15 godina. Baš mi je drago što si to spomenula, zato što sam skroz smetnula sume, ali je to bilo 2014. godine. To je bilo... Nije to tako davno. Nije tako davno, ali nisam dugo pričala o njemu. I bilo je sjajno iskustvo, zato što Prirodno-matematički fakultet ima saradnju sa Univerzitetom Prince of Songkla, koji je u jednom gradu na jugu Tajlanda. I mi smo bili mesec dana na terenskom... razmeni u vidu terenskog istraživanja i nismo samo svih 30 dana radili. Imali smo malo i vremena za druženje, ali prosto sjajno iskustvo koje, ja mislim, da svaki student mog smera može sebi da priušti. Mogu mu ja pomoći ako mu treba neka pomoć. Tako da to je što se tiče Tajlanda stvarno divno iskustvo. A poručila bi srednjoškolcima da budu radoznali i da učestvuju u stvarima koje možda nisu u trendu i nisu moderne i gde njihovi vršnjaci ne idu i možda im neće sad biti jasno zašto prisustuju i zašto slušaju različite govornike i prisustuju seminarima, ali će im posle biti jasno. Sjajno, baš mi se sviđa to što si rekla. U suštini možemo da zaključimo da je super da i ne budemo u trendu. Je li tako? Uvijek je super. Ja bih bila najponosnija na to trenutno, da nisam u trenutno. Da nisi u trenutno, onda mi je drago, odlično. Mislim da to možemo to da preporučimo i nekom drugom, ne samo srednjoškolcima, nego generalno i svima. Tako da mi je drago što smo se završili u ovakvoj atmosferi. Hvala vam puno što ste bili danas moji gosti. Hvala puno. Biće još prilike. Želim puno sreće u daljem radu, projektima, da se što više aktiviramo, da što više srađujemo zajedno i stvarno će to biti odlično. Hvala puno i vama, dragi gledalci. Hvala što ste bili danas sa nama. I šta drugo da vam kažem, sve da vas pozdravim uz jednu super rečenicu Margaret Mead i sad ću ju pročitati. A to je da nikad nemojte sumnjati da mala grupa građana ne može promijeniti svijet. Uostalom, to je jedina stvar koja ikada i jeste. Vidimo se uskoro. Ćao! Možete vi da se javite ljudima. Slobodno. Ćao!